Ipak ne. SN je rekao ne veslanju. Invade, jel imamo blice, imamo trasha, ajde, za trashom idemo. E sad, šta radimo ovdje, počinjemo od red buffa, što pa jednostavno imam veću prednost sa red buffom da očistimo ostatak džungle nego sa blue buffom, pošto neće mi toliko zavisiti od mane ovdje. Sad ovi kao će nešto da invadiju, tako da ćemo vidjeti šta ćemo da uradimo. Mada kako igram se s Joani, uzmem buffo i odmah se fokusiram na neki gank, tako da, hoće ovdje da se kolje, hoće, možda ga i ubijemo. Nećemo ga ubiti, ja sam otišao s pogrešne strane, mada da se flashujem i da ga udarim, neću napraviti dovoljno damage. Šteta. Mada ovdje će morati da se vrati sad, tako da, je on jungler? Jeste. Kasti će na blue buff, ali opet doći će na vreme, tako da ništa toga. Zamolit ću samo drugare za pomoć. Drugari, pomozite mi, ovako uvijek zamolite drugare, ako neće da vam pomogu, samo ih zamolite i onda će oni zadržati iz konta, će treba da vam pomogu. Znači, nemojte da flamujete ljudi ili da im serete nešto, samo zamolite fino, ako dođe, dođe, ako niko nije dužan vama da pomaže, to je prvo i osnovna pravila League of Legends. Sve što ljudi čine za vas je njihova dobra volja i imajte to na umu. Znači, ovdje napadaju, a? Neće, dobro. Sad, obično ja tražim od top lanera da varduje blue buff. Ali nema potrebe, pošto se Trundle vratio, tako da će 100% vidjeti da se ovi muvaju oko blue buffa, tako da će vjerojatno njemu da pomažu ovdje. Tako da nema potrebe da troši, ovaj trinket bolj ne baci gore da ga ne gankuju u prvom minutu. On će puca Caitlyn, oće, sad će malo trash ovdje damage-a. Popije za mene, nema veze, hvala ti puno. Još malo. Će pobjegna i buff od mene, a? Neki ciganski buff. Opa, ovo smo srušili. Posle ovog idem na veštice. Udario sam ovo dva puta, će još jednom i to je to. Opa, će ovaj dubne, neće. E sad uzimam ovaj Q, što Q pa da mogu skačem preko zidova i šta već. Bacit ćemo jedan potion za svaki slučaj, ovdje će biti ovaj interesantan lane Gragas protiv Zeda. Sad čekamo ove pa da ih ubijem odjednom. O, udari više, evo ga. Opa, malo sam se odvigao sa Joani, moram priznam. Nisam igrao baš odavno. Sad ćemo da vidimo, ovdje će biti neke šorke. Mada ovi možda pokušaju sad da mi ukradu blue buff, pošto im Zed je pušao jako brzo lane, to nije nikad dobar znak. Neće, dobro je, vratio se. A Pritor je malo terasu, baš je zima sad. A malo ovdje buff sklanjam se da mi ne udara baš konstantno, dok mi se ne vrati ovaj spell. Kad ovo ide, onda mogu da zakećem. E sad ovaj Darius je pritisnuo, to je sjajna šansa ovdje za gank, sam da ubijem ovog malog prsaćka, nemam ga. E sad on je ovdje gunu, još mu fali healtha, sjajna prilika, međutim morate da se čuvate neprijateljskog junglera, ostiću ward ovdje kako bi ne bi naguzio. Ajde, ajde Nunu, ajde, ima ward ovdje, ima. Mada sad je on u nevolji ovdje, pošto jedino se flashuje ovdje, ne možda pobegni. Evo, flashao se nas, doma je bio pogrešan potez. Sad će da me kolju, pošto je Nunu uteko. Eto, pobeže, tamo sad će da umre kog ovaj, da ne vredi. Sad je on failo, otišao na pogrešnu stranu, nije trebao tamo da ide. Će da ga dive-u, a? E sad je ovaj malo ispo glup. Op! Došla maca na vrtanca. Eto, tačno sam čekao ovoj Nunu, a nisam teo da bacam ovaj vej ako sam mogu da ga spasi, možda ranije. Nije bilo potrebe da se baci to. Daj neki spell nešto. Imam red buff tako da ću gubit sigurno. Imam sad i flash, ali nemam spellova tako da sačekat ću Q svoj. Oće ovdje me bija. Ne! Ne mogu da verujem odakle njemu ovaj red, kako me brzo, ima bleed, sad si ja ispo glup jako. Znači nije trebalo da ga napademo onako u minionima, to minioni su im puno damage napravili 200, da tu sam failo skroz, nisam računao na to. Mada ovaj lik imao potion, a? Nije imao. Sad sam ja ispo debil, dao sam mu buff bez razloga, ali nema veze, kill za kill, tako da nije još ništa izgubljeno. Uzet ću samo wardove ovdje i teram dalje. Sad, pošto sam slab jako na mani, u stvari nisam sad imam, uzet ću ova dva potiona za svaki slučaj i to je to. Dobio sam četvrti level, to je bitno, tako da ne zaostajem puno, imao je bilo dosta kripova, ali dao sam moj blue buff tako da će Nunu sad baš imati problema, malo sam ga usrao, koliko sam mu pomogao sa ubistvom ovog Trundla, samo nisam imao mane za spellove, to me zajebalo, ne znam kako tako mi se sporo vraćala mana, da mi se vraćala brže možda bi ga ubio, sad ovdje vidim neke pingove, ne znam zašto, malo mi laguje, ali ajde. Sad ovaj zadnji peti level, ovaj Trundle. Ne znam šta on izvodi, to vjerojatno će pokušati Zed da dođe sa strane, hoće. Ovo, sad je Gragas nisko, jako ako ga dive, možda radim nešto.
Ne vredi, ne vidio se Beans. Samo gubim health bez veze, on će tu da sada rade nešto. Nije da će Trundle pokušati ovdje da dođe, tako da ovima će upinguje. Mada gubim experience što se zezam sa ovim, evo ga Trundle, da, ko što sam im rekao. Morate gledati mapu, to mi je glavno kad igrate jungler, znači morate znati ovaj, svačiju poziciju u svakom trenutku. Sada bi trebalo da mi vraća neku manu, međutim jako slabo, ovaj, morat ću se žalim Riot. Zbog toga je sad na primjer ovaj Wukong dosta bolji, zašto ja ne igram toliko se Joani? Dosta je mana zavisna ovaj, u prvim levelima, ako ovako na primjer neko ukrade blue ili ovaj, ispušite. Ovaj sad tu, evo ovaj, tipičan primjer igrača, ovaj neki naš 100%. Ovaj koji sad je pogledao da ovaj Z Diamond i sad će da kuka do kraja partije kako nije izgubio zašto je Z bolji od njega i zašto je on Diamond, jeli on. Automatski što si u Diamondu znači da bolje igra od tebe, a ovaj to je to. Morat ćemo da mu pušujem lane pošto Zeda nema, tako da da prvom da mu ove kripove maknem. I don't need blues. A da evo ga, ubio ga je jednom i sad će on tu da feeda nešto. Znači ovo je tipičan primjer lošeg igrača, ovo mora da je naš neki. Da sad krivi matchmaking, sve mu krivo što je on loš, to to. Svi... Sada imamo, ovaj, 100% je naš, gledajte sad, tipičan primjer našeg igrača, kome je sve živo krivo, samo on nije kriv što je ovaj, što je loš. A ovi će sad malo da me kolju, a? Neće, dobro, ovaj mi je ostavio ward, tako da ću znati tu. Kuka previše, evo i on iz konta da kuka, pa normalno kuka. Sad će mi se red buff respawnovati, tamo ću imati ovaj... Imat ću smite za 20 sekundi. Mada malo slab sam na health, ali dobro. Idem pokušati. E sad ću ostaviti ovdje ovaj ward da me ne bi naguzili. Dobro, bit će ovo buff za mene, još malo i stiže smite. E sad obično posle ovog red buffa nastavim ovaj da ubijam, međutim ovdje sam slabi na healthu i na mani, tako da ću uzeti ove goleme i idem onda posle na blue buff. Posle baze naravno, sad ovdje malo ginu, a nije udubili su bravo svaka čast. Ovaj dečko lepo igra, ovaj Gragas i džubri. Nunu ne može stvarno ništa, ne znam ovaj što je sigra Nunu i dalje na topu, pa je dobro se pruži dobru borbu. Nunu ako se nafiduje ovaj early game i ako uspe nešto da uradi, odličan je, međutim ovaj ne vidim da se farma nešto, pretam da bukvalno 20 farma imate na top lane, to vam je propa živa. Znači ne možete ništa da uradite. Ovaj sa Nunu early game, pogotovo protiv Dariusa. Tako da to je malo eto greška, ali šta da se radi. Šta ću mu ja? Nisam ga ja terao da uzmi Nunu. A ovi ginu pomački, gledaj ovo. Mada nije izgubljeno, definitivno će se možda dobiti u teamfightu opušteno. Ako navučemo dobro sa Nunovim ultijom i Gragasovim, ovaj, bit će dobro. Mada oni ne vjerujem da će nešto ovaj, sarađivati, tako da vratno ćemo izgubiti ovaj meč. Sad ovaj ima ward, ovdje zna 100% da ja ovaj, radim ovaj blue buff, tako da će se povučemo. Jer sam vidio da je ovdje bacio ward, tako da će se povući ovaj žbun kako ne bi mogao da mi smajti ovdje preko njega. Ako dođe, ovaj neće dobiti blue buff 200%, znači nema šanse da mu ostavim. Tako. Zašto je besplatno ubistvo za Zeda, samo bi ga ovaj, ubio ponovo. Plus se ni ne trudi uopšte. Ima farma koja. Sad će još dodatno da rageuje, kao da sam ja u dužnosti da mu ostavim buff, naravno. Krivit će mene, ovaj jungler ne daje mi buff. Sad će se fokusirati malo na chatu. Možda sam loš u igri, ali sam na chatu na glavni. Dobijem svaku raspravu na chatu. E sad ovaj Darius. O, dominira ovdje na topu, neće da bude genkovan, tako da će ići na bot lane, oni dobijaju tu i imaju najviše šanse sad. Znači kad ste jungler najteže ovaj, vidi ovog što je jak, moram da bacim i... NE! A me je utero, ju, ne da mi je utero nego. Kako mi ga je utero, svaka mu čast. Ali igrao je lik. Deveti level, znači dva levela iznad mene. Mada nema nešto puno više kripova, ali vidi ovog, ovaj nema pojma šta radi. Kako mi je utero lik, svaka mu čast, stvarno. Evo ga, izašao, doviđenja. Ode, dosta je izdržao, stvarno, cijelih 10 minuta partije.
To ono što sam pričao u onom klipu, 10 minuta od Diamonda. Znači, lik je predao se posle dva ubistva, znači dva puta je umro i već je odlučio da on ne može da dobije tu partiju. Znači, treba samo jedan moj ulti i mi bi dobili ceo teamfight ovde. Znači, da i naslažemo Nunov ulti, moj ulti, njegov ulti, to bi bio dobijen teamfight. Međutim, sad ovaj Zed ne da je prejak, nego će imati sad ovaj best prazan lane, bukom do kraja partije, samo će stakuje golde i on provuća malo da brani moj turret, mada nema šanse, neće tići na vreme. Mada ovaj Zed stvarno odigrao momački svakom čast, ne da me izdominirao nego. I evo što ljudi ovaj, što su loši, sad kaj ti njemu objasni da je u stvari on loša, da nije niko kriv u njegovom timu ili šta već. Ne, on je najpametniji sad i on zna da tako treba se radi. On kriv je matchmaking u stvari što su mu stavili Diamonda, a ne ovaj. Ne znam kako misli ikad da postane bolji ako ne bude igra protiv jakih igrača, ali ćemo ga uzmemo u vešticu. Ima dupli buff sad, ali ovaj, moće ovim da pingujem, stopa će da krene bot. Neće, dobro. Mislim da bi pojio Caitlyn iz jednog ultija. Ne bi ni trash mogli da spasi. I ne znam kako će taj lig sad postati ikad bolji ako bude slivo svaki put kad dobije jakog igrača. Tad se najviše uči kad dođe neko ko te razvali bukvalno. Ko će te pojede u lane-u, od tog ćeš naučiti. Znači treba da vidiš kako te on to pojao, šta ti uradio, zbog čega si ti izgubio. A ne ovaj vidi da je izgubio, umro dva puta i već je Alt-F4, ja ne želim više da igram. Znači to je tipičan primjer kako ne treba, ovi su vardu, ali opet ovde. Tipičan primjer kako ne treba igrati, znači onda lepo naram tamo Dominion, izubijate se za 10 minuta, izdominirate ili vas ugaze i onda lepo. Posle 15 minuta surrender, doviđenja, ćao, s Bogom, nećemo više nikad se vidjeti i to je to. E sad ovima bi rado pomogao, ali moram da se farmam ovdje pošto sam već u zaostatku ogromno. Ovim još krade džunglu trendu, voli ga ovo, možemo se. Znam da ima dva prejake lane-a, znači ovaj Nunu nema šanse da pritisne Darius, gledajte ima 27 creepova lik posle 12 minuta, to tako u prostoriku ima bronze 5 igrač. Tako da on tu apsolutno ništa neće uraditi, sad ja da dođem da mu pomognem samo bi ja poginuo od ovog Dariusa jer on je 3 levela već jedan, gledajte 11 leva. Znači dovoljno je samo jedan combo da napravi sa ultijem i ja sam ga poduvao, evo ga ovaj Leo isto, i on neće više da se druži s nama, to je to. Će da se flashuje za mene, a? Neće, dobro, možda i hoće, neće. Sad nema mani, tako da će se povučem. Mada ja i dalje tvrdim, ovo smo ne da mogli dobiti, nego opi ovaj livo, opa, tri livera, ovo interesantno. Ovo se zakuvava. Ne znam samo koja je fora, ovaj. Ne znam što su uopšte ulazili u partiju, opće da izađe ovako lako. A, me naguzio, sam se flashao, najviše mrzim ovaj bug. Znači kad se flashujete i bukvalno ste na ovoj razdalji od njega i ono se opet pogodi ultijem. Znači to je najveća glupost. Kako on može tebe sakirom da pogodi, znači odavde do ovde, nema šanse, a range mu bukvalno ispred njega. Znači to mi isto jako nervira, ovaj, ti bugovi. To je isto ovaj, poznato s onim Orianinim shockwaveom, znači kad se flashujete, bukvalno kada se ono tek tek povuče malo, i tad isto vas uvuče, ono, bukvalno vas tamo vata vas iz ne znam gde negde u onu sred vazduha ili nešto. I onda koji još ima, šta još ima, čekaj tu. Znam da je bila fora play sa, pre sa Blitzovim hookom pa su to namestili. Tipa Blitz baci huku u vašem smeru, više flashujete, ona se opet uhvati. To isto bilo jedno vreme veliki bug. Ovde neću da kupujem arma, čekat ću malo healtha, mada smo ga poduvali ovde, ovaj, njih troje izašli. Mada definitivno ja sam usro ovde kad me ubio, a ne zed, treba sam da očekujem da je već prejak. Jer ovaj lik ništa ni radio, a 100% je neki naš, samo nije treba da prizna, vjerojatno gleda stream pa ga bilo sramota. I onda kaže, I'm out of here, i stisne Alt F4. A ovaj Trund uopšte nije bio dobar, znači bukvalno dobio ovaj besplatnu pobedu ovdje. Mada sad je zvek na ovaj ulti, tako da je jači imao moju statistiku. E sad da mu ne dolaze drugari, ja bi ga naguzio, ali šta vredi sad. Ništa, svaka čast ovom dečku na trudu. Znači ovako i kad je sve crno vi bar pohvalite one koji ste trudili, to je to. Znači ne možete dobiti svaka partija, normalno ćete gubiti, ali treba da izađete ovaj, vedre glave i jednostavno učite nešto novo. Mada ovi stvarno lepo warduju, gledajte koliko nam bacio warduju, znači warduju likovi sve, ovaj, k'o da su primate 5. Stani ti čaravi, gledam koliko ima damage-a bogati. Imao sam multi, ali ne bi ga mogu ubiti tako da nisam ni trošio. Će opasti ovaj turret, idemo vamo. Ako i navata fino, ček, nemam flash, ja da sam imao flash kako bih naguzio. E sad damage-a, puna šaka će biti, a? Ćemo ubiti, nećemo nikog ubiti, nema šanse, prejaki su već toliko da
plus ja imam tank i ovaj build, imam nešto malo ability powera ovde, tako da nema šanse. Mada ovaj, potrudili smo se ako ništa drugo. Ovaj se vratio, sad će dizdominira, op op. Video je ovog na malo healtha, pa kao sad će dubije u ubistvu, nisam ja u stvari na feedo, ja sam dobar. To misli da će ovdje završi pre 20 minuta, pa da, svako gura po jedan lane, to je to. Ovdje Soraka čeka, opušteno. Interesantan meč, to je okletva, neće mi se daći nikad da odigram jednu normalnu partiju sa Giovanni da vam pokažem. Prvo nisam hteo, to nisam hteo, već nije mi palo na pamet nikad da odigram jednu. Jel ovu udara taver, a? E, hoće da umre, e, nećeš kolega, nema, možda se flashaš. A, mamu mu i Zilijena, ko još igra Zilijena u normalu, ja ne mogu da verujem. Daj da ga stigne vamo, nemam ni čizme brže, ali dobro. Stani! Sad će da me napade njih šurnest. Vidio, vidio, vidio. Ček, ček, pa doći će SM. Znam ja, preko zida da idem, ček, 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 ček. A sad on zna da sam ja tu, koji cigan? Sad će da me ubije, gledaj sad. Ne, još jedan, još jedan! Ajde, ode flash! Opa, dobio sam je, bra za mene. Dobro, dobro. Ja znam da ovdje... Ne! Šta je ovo neki napad ovdje, ne mogu da verujem, nego se odbranim, gledaj ovo, svaka se zaleti na mene. Neće ja, oće, pa da, što ne bi. Ajde, beži! Bravo, hvala ti, ovo je pravi drugar. Evo, ovog ćemo honorati na kraju, dobit će honora, desene. To vredi tri puta ovaj, kad ja dam honor. Stvarno se trudi, dečko, dobar je. Možda zna da streamujem, pa oće dispojem dobar. Šalim se. Dobar je stvarno, dečko. Op, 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 op! Daj da, ej, jebi ga. E, nećeš. Bolj da begam sad, a? Ođe me na guze. Ne mogu, nemam mi damage. Hoće da pogine, to je bitno jedino. Op, 500 golda, op, op! Možemo mi ovo da pobedimo, sad kad i naguzimo na fontani ovde. Ace napravimo i op, gotovo, i predaju. Više killova smo dobili sad kad smo nas dvojica tu nego od početka. Ovog isto mogu da ubijem sad. Mada ima zilina, tako da bolje ne ići rizikom. A vidi, ovdje napadaju pičke sa dve strane, neće si jedne, gledaj on. Pa ću uzim na tipove. Neće 5 na 2 da dođu, boje se. Ovog zilina mogu da ubijem sad, samo ako se ovaj pomeri ovaj. Ja, ne mogu da veruješ šta je preživao. A, mrtvi ulti. Sad ću ja da umrem ovdje, nema šans da preživim. Još jedan udarac i to je to. Ej, ja bi ga. Tačno si namamio, još su ga branili ovaj ono, ajde nema veze. Mada sad kad kupim prvi item bit će mnogo bolje. Će da završi ispod 20, idva doći. Ej, imaju minione sad sa svih strana, dobro nemaju baš svih. Mada bi i naguzili opušteno. Bez problema bi odabili. Su dobili još, nisu još dobili, ček ček, 8 sekundi, a? Su dobili, su dobili. Dobili su. Zilin se ubio cigan. Da sad imam ulti, sad bi naguzio. Ček, ček, kog da napadnem ovdje, ovaj tranul. A imaju Soraku, još i healu, je malo svega što imaju, sad treba i da je healu i sve. Op, op, evo ga, jedan. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Ček, ulti sad imam. A vidio ova Soraka, koliko pravi damage-a, šta je ona? Op. Op, opa, nema više, dobro je. Ček, da kupimo ove čizme brže, da stignemo ovog cigana. E, ja ovo nemam za čizme. Udrite mene, nemojte Nexus, udrite mene! Će pobediti kao X-Pack-e, a? A nema puno miniona, inače bi mi dobili. Ajde, udari ga! Sad će me dobiti ako ima ulti, tako da mora begamo na minione. Koliko je preživao Nexus, ima nešto malo. Stani, stani dok te bijem! Uuu, kakav hook, bravo, bravo dečko, bravo, i jao šta im radimo. SM carry, ode Nexus, neee, a ode martizirio mora završi, eto, bravo, dobra partija, stvarno. Trudili smo se momački, lavovski smo igrali, jaj, oj trash, mora da mu bacim nekog honora, stvarno igra dečko momački. To je pravi duh, i ako vam livuju tri igrača, šta sad tu ostane da se svađate sa ovima ili šta već, ne vredi ništa. Ovima ćemo podijelimo ovo, ovako što zaslužili, pa će pasti ban pre ili kasnije. I ovaj isto livo, i ovaj bio AFK ili samo na feedu, šta je radio? I on je bio AFK i na feedu. Bist ćemo ovaj da je na feedu. Da je, da je, no, fancy language, international feeding.
Ok, to je to. Ovog dečka ćemo da bacimo honora malo. Šta je bio? Bio je friendly. Bio je stvarno friendly, svaka mu čast. Bacimo ima naša dama. Bili su cigani, stvarno. Nisu imali poštovanja prema protivniku. Ko je lik napisao da je trebalo svi da livamo? Ej, to je njegova taktika. Daćemo mu negative attitude. Znači, po njemu treba sad, zašto su tri lika livovala, svi mi da livujemo. Evo i tebi. Ufa, nije on skill, već je negative attitude. E tako. Neću da objašnjavam ništa, samo ima loš stav, ima jako, ne treba tako da se igra. Tako da ništa, probat ćemo još.